Ćao čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Pošto sam se ovog jutra jako iznervirao, ali baš jako, kada sam video da je Nemanja Bjelica izazvao tuču. Oh my goodness. Brate, da li taj čovjek može da izazove tuču? Da li je taj čovjek ikada izazvao neku tuču? Znači, znamo svi koliko je Nemanja Bjelica korektan igrač. Nikad nije ulazio u bilo kakvu vrstu konflikta, koliko ja znam. I onda kad sam video ovo, jako sam se iznervirao. Znači, jako sam se iznervirao, znate većina vas sad o kome pričam i o čemu pričam. Tako da, ajde da pogledamo šta se to desilo na utakmici između Minnesota i Orlanda. Evo ga. Da li ste vidjeli ovo? Da li ste vidjeli najveću moguću glupost? Pogledajte vi ovoga flaula. Iz čista mira je napao Nemanju. Ni on kreten. Gledajte vi tu u glavu, glupavu jeb. Ju, kako bi te zakucu s nekim panjem u glavu, znači da ti isključim za sav vremena, banujem iz ovog života, debilčino jedna. Leti napolje, žao mi jedino ako su Nemanju isključili, pogledajte vi. Znači on je teo njega da patosira. On je teo Nemanju da patosira iz čista mira, zato što je Nemanja krenuo da se gura i da ide ka lopti. Pogledajte, gledajte tu kod bacanja. Malo ga je tu zakačio, ga jedna. I sreća pa ga Bjelica odmah uvati u kragnu, pošto je mali ko štrumf i treba da ga uhvati tako. Treba još da ga zabode, majke mi, treba je da ga zabode kad ga je već uvatio tako. Dobro, bila mu je glava na drugu stranu, treba je bar da mu prdne, da ga malo šamuti. Pogledajte vi kako njega teo da zamane, brate. Ja ne mogu da verujem, ja bi ovoga flala isključio sa vremena, koliko je to glupa igračina. Gledaj ti u staljivi na nešto, povleći se nazad. Znači, nikad nisam voleo tuče, nikad se u životu, jedno sam se bio samo potuk u životu, čisto da znate koliko ovo mrzim i ovakve glupe igrače koji se tako napale kao nešto. Ajde kontam ako stvarno ima neke nepravde, pa neki kreten izazove tuču, pa i da mu uzvratiš naravno u samoodbrani, ali Ovo je meni najveća pičketina u NBA-u koju sam ikada video. I sada povodom toga ćemo pogledati jedna od najvećih tuča svih vremena. Ajde vidimo, zato što me ova tako iznervirala. Šta je ovdje, ujebat. Ko je ovo? A to je ovaj bivši od Kim Kardashian, pa da, taj zaslužuje da ga gazi. Šalim se, pogledajte, oni su ga očerupali kao pile pred supu, majke mi. Ja ovo znam, pogledajte. Decaš na Šeka, da li je to Barkley? Nemoj na Šeka, brate moj, tako da ga provociraš. Ima Šek kratak fitilj, jeste Barkley, a dobro, i on je budala, on se garant nije ni usur u tom momentu, ali ja mislim da mu nije bilo. Javo, najveća tuča svih vremena, ljudi. Ovo je najveća tuča svih vremena, gdje su se potukli igrači između Detroit Pistonsa i Indiane, prvenstveno Ben Wallace i Ron Artest, tadašnji Ron Artest, današnji Metal World Peace, i gdje se uključila i publika, to jest gdje su se igrači uključili i sa publikom. Pogledajte, oni su napali i publiku. Ja bi tako, gledajte ovo, znači pišanje, evo ga i ovaj Steven Jackson, ja mislim, ko već jeste, ba budale. Ne znam da koliko su bili isključeni jedni i drugi, ali imali su ono jake kazne, naravno Ron Artest pogotovo, jer on je, pa ja mislim, najproblematičniji ikada. Pogledajte Kembija kako je zakucao Ginobilija, brate. Brate, ovo je šahmat. Bam! Jebote, on ga zunu u potiljak, znači dobre pojene je oslepeo. Sad mi je jasno zašto Ginobili ovdje očelavio. Jebote, ou da. Samo niksi. Ovo je večita tuča bila, i to ovaj playoff garantujem životom.
gde su se Bullsi tukli ili sa New Yorkom ili sa Detroitom. Jer, ajno, i piše 94. NBA playoffs. I to su bile jedne od najjačih borbi, ono, ako želite pogledajte. Famozni Bad Boys i pogotovo, evo ga i nekadašnji komesar. Au, bog te. Kako možeš takav faul da napraviš, da ga uhvatiš, pofuliraj ga, pali mu sekiro, pogledaj šta si ti uradio, ga ti... De ga ne, ne, Robinsono! De ćeš na najnižeg igrača, treba je te sramota. Ali nije Nate Robinson, cvećka. Ali pogledajte, ovo ne prestaje. Ovo ne prestaje da se ljudi gaze. Eno ga Robinson, pogledajte ga tamo desno kako... Čeka kao, čeka, čeka. Če, ne mogu da verujem. I oni ne prestaju, gledajte ovo. Gledajte ga, oni se čupaju, znači ovo je nevjerovatno. Kao ribe u gradu kad krenu da se čupaju, ono za kosu krenu se vataju. A ništa ne rade, samo se tako čupaju. Neverovatno, koliko mrzim ove tuče, ljudi, znači, koliko ja ovo prezirem, generalno tuče ne volim, to je meni toliko prostački, toliko glupo, najgluplje moguće rešenje, ali kontam ja da te nekad muka izazove da pogledajte vi ovo očarupan lik, znači ono, majica na bratele, samo da mu sisa ne ispadnu. Kontam ja nekad da dođe vama do tog trenutka kad vam kap prelije čašu, evo ovo je za vreme rasizma, kad su se mrzeli belci i crnici, pogotovo u NBA-u. Pogledajte Larry-a koji je izazvao kod Dr. J-a, ju bog te, ove ga je ladno uvatio u kragnu, a Dr. J ga puni u glavu Larry-a Bird-a. Ma da Larry Bird je volio da se tuče, verovali vi ili ne. Larry Bird je volio da se tuče i znali smo svi da je mrzeo crnce. A na kraju mu je eto, Magic Johnson ostao najbolji prijatelj kad se sva ta glupost završila. Ovo, morning, pa... Ja ne znam kako ti imaš smelosti da kreneš na morninga, jer morning je sigurno jedan od tri najjača igrača svih vremena. Pogledajte vi kako je on ručar dimo, zamislite vi sad na njega da krenete. Ko je to? Oakley? Ne znam, ni ja. Pa sreća, juh, pa sreća pa te nije tu zakačio. Sreća pa te nije tu zakačio. Znaš kako bi ti bilo lepo? E, znaš kako bi ti bilo lepo? Znači, to bi ti izgledalo kao da te grizlio, šamario po sred face. I ostavio ti onako brazde da možeš krompir da sadiš. Užas, ljudi, sve u svema, eto, videli smo ta flaulo pokušaj tuče nad bijelicom da ga opauči po sred face. Sreća pa se ništa nije desilo, sreća pa se... Tako ovaj namestio štrumf da ga je Bjelica na kraju uhvatio u kragnu. Jako žalosno, jako tužno, ali eto na kraju povodom toga smo morali da pogledamo jedno od najvećih tuča svih vremena, pogotovo Indijane i Detroita, gde su se uključili i na navijače koji su isprovocirali Ron Artesta. To se nije videlo ovdje, Ron Artest je na reklamama ležao, kao čekao kad se već završila ta prva tuča, to jest taj prvi pokušaj tuče, blejao je na reklamama i onda ga je neko iz publike polio i onda on krenuo naravno na publiku i tu je krenuo i ovaj Steven Jackson, tako da katastrofa, ljudi, sve o svemu katastrofa. Ko mrzi tuče, ko prezire i mrzi tuče, like, share i subscribe i mi se, ljudi, vidimo u nekom drugom klipu i nemojte se tučiti. Ćao, društvo, pozdrav.